Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, prvo pitanje za Ministarstvo pravde – da li postoji konflikt interesa kada osoba zaposlena u Agenciji za borbu protiv korupcije kontroliše svoje dete koje je narodni poslanik? Da li je to konflikt interesa, jer pri tome ona kontroliše i njenog lidera, a verovatno da postoji iz tog konflikta interesa i neki drugi interes da se ćerka udomi u Narodnu skupštinu? Pitanje za Ministarstvo pravde, pa makar doživeo ponovo ono "materajte se", da li je to istina da postoje narodni poslanici koji imaju roditelje zaposlene u Agenciji za borbu protiv korupcije, koje njih kontrolišu? Drugo pitanje vezano za to isto, a tražimo od Agencije za pranje novca i od Ministarstva finansija da mi se dostave podaci, da li je tačno da baš zahvaljujući toj vezi nije istražen depozit Saše Radulovića, njegovih bliskih osoba, međusobno povezanih lica, supruge itd., da je preko i nekih udruženja pritajeno oko 500.000 evra, uglavnom u Inteza banci. I da zahvaljujući onoj vezi u Agenciji za borbu protiv korupcije, to nikada do kraja nije istraženo. Sledeće pitanje se odnosi na Radio Televiziju Srbije, odnosno na ministra informisanja. Šta će preduzeti povodom cenzure moje izjave o žetvenim ostacima u trajanju od 30 sekundi, koje je Nataša Mijušković uz pomoć Nenada Lj. Stefanovića cenzurisala uz izreku da neće da puštaju ljude sa farme? To je uvreda za sve nas farmere, seljake, pa pita ministra informisanja šta će preduzeti povodom te nečuvene cenzure, a ona je od strane RTS-a nadamno sprovođena u periodu od 1998. do 2000. godine i ja ovo verujem da je zanavljanje. Sledeće moje pitanje se odnosi na organe bezbednosti. Šta će organi bezbednosti preduzeti povodom navodne nevladine organizacije, u stvari špijunskog Tačijevog centra, koji se zove Omladinski odbor za obrazovanje, koji vodi izvesni Naim Leo Baširi, osoba koja je bila zaposlena kod Sonje Biserko, osoba koja je bila zaposlena takođe u Agenciji za borbu protiv korupcije i koja preko emotivne veze, koji je dok je radio u Agenciji za borbu protiv korupcije istopolne, izvlači podatke, finansira protiv najviših državnih funkcionera i time daje izvor informacija KRIK-u i tako dalje. U toj organizaciji su još Same Šabani, Biljinora Šalja, Nidžara Kelja, i to je organizacija koja je pod Tačijevom kontrolom i svojevremeno je pozvala u posetu ni manje ni više nego Tačija, koga smo mi ovde osudili kao zločinca koji je izvršio zločin nad srpskim stanovništvom. Zato postavljam to pitanje, jer njih koriste kao neku vrstu špijunske mreže koja zajedno sa nekim političarima, a primećeni su u društvu, recimo, Borislava Stefanovića, dok je još bio Borislav, verovatno se druži od kad je postao Borko Stefanović, primećena je Jelena Milić u njegovom društvu, primećena je Olja Bečković, a pri tome raspolažem informacijom, izvesni Janjić, pri tome raspolažem informacijama da pomenuta organizacija se finansira sredstvima ambasada Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Dakle, radi se o opasnom društvu i zato tražim da se ispitaju ove veze, i to mogu da urade samo organi bezbednosti, jer narodni poslanici nisu ovlašćeni za ovu vrstu posla. I na kraju želim da zahvalim vladi na informacijama koje sam dobio o stanu Gorana Ješića u Beču, gde me izveštavaju da se zbog neprijavljivanja te imovine, dakle ne sticanja, vodi postupak pred Osnovnim sudom u Staroj Pazovi. Toliko o onoj izreci, mislim, gospođe Gordane Čomić, kada sam ja izneo tu tvrdnju, kada je rekla ovde pred svim poslanicima da ja lažem. Želim ovim putem da zahvalim organima i na kraju da postavim pitanje šta je sa domom vojska i Smederevsku Palanku, koji je kupljen od strane opštine za 40 miliona, a prodat firmi za 24 miliona privatnoj. Šta, da li se vodi neka istraga i šta je pokazala? Hvala.